Важно, брат, ты! Ну, с плачем, блин. Легенду! Не буду посмотреть. Чао! Molim. O, vas da. I tebe I familiji se najbolje. Kako mislite? Kako je familija? Važi. Ajde, čujemo se. Ćao. Ne boli me kurac I za tebe I za tvoju familiju. Bravo. Evo, ološi. Živio! Ali ne dugo, oca ti jebe. Vidi ga. Alo! O, kumare! Zvaću te kasnije! Kure ću te zvati, plaćeno jedno.